Novi je samo znak, auto naravno nije. I pre nego što počnem sa pričom o BMW-u, ima par stvari koje bi valjalo napomenuti. Ovo nije savjet za kupovinu, ovo nije test automobila, nekad možda i uradim neki. Ja nisam automehaničar i ja se ne bavim prodajom kola. Ja sam tu da vas od BMW-a odgovorim ili na njega nagovorim. Otkud ovaj video, čemu ovaj video? Odgovor je veoma prost. Retko koji mladi vozač koji voli da vozi, koji voli kola, bar u nekom trenutku nije poželeo da provoza ili da kupi, da posjeduje jednog BMW-a. I mladog vozača zbog toga niko ne može da krivi. Jer većina ih izgleda dobro, mislim na kola, ne na mlade vozače, većina ih izgleda dobro, većina ih ide dobro, većina ima dosta opreme, zadnju vuču, a i postali su veoma pristupačni. Po mojoj slobodnoj proceni, BMW koji se kod nas voze su uglavnom stari između 10 i 20, neka bude 10 i 25 godina. Jer retki su oni koji imaju mogućnost da odu u salon i kupe nov auto, ukoliko je to slučaj sa vama, svaka čast, naklon do poda. Ali pošto u većini slučajeva nije, ovaj video će uglavnom govoriti o tim polovnjacima koji su najčešći izbor naših mladih vozača. Saveta za kupovinu postoji milion i o tome neću trošiti reči. Ono što važi za polovan BMW, važi i za svaki drugi polovan auto. Služit će vas dobro onoliko koliko ga je njegov prethodni vlasnik pazio. Drugim rečima, da bi jedan auto koji je star 10 ili 15 ili 20 godina išao kako treba, služio svog vlasnika kako treba, neko je za to morao da plati. Da li ćete to biti vi ili će to biti njegov prethodni vlasnik, nebitno je, ali takav auto zahteva jedno dobro održavanje, zahteva dobre delove koje u većini slučajeva njegovi vlasnici nisu u mogućnosti ili jednostavno ne žele da isprate i tu nastaje problem. Ili više njih. Postoje modeli, postoje serije koje su manje ili više pouzdani. Ista stvar je sa motorima u okviru svake serije. Ali jedna stvar važi za sve. Čak i ako uzmete nekog BMW-a koji ima motor koji se vodi kao veoma nepouzdan, ukoliko ga je njegov prethodni vlasnik pazio, mazio, dobro održavao, veoma su male šanse da ćete vi s tim istim motorom imati problema. Ta priča ima i svoju drugu stranu. Ukoliko uzmete motor koji se vodi kao pouzdan, a ukoliko nije pažen, zadavat će vam samo glavobolju i izbijati pare iz džepa. Ono što vrlo često zaboravljamo, to je da vozimo, to jest da kupujemo polovan auto. I većina nas će ga pre kupovine proveriti, otvarati kod majstora ili povesti majstora sa sobom. Nažalost, taj majstor, makoliko da je dobar, jednostavno pre kupovine neće moći da vam kaže sve o tom autu, jer ne zna njegov CV. Moći će da zna ukoliko uzme i rasturi ceo motor, što naravno nikad neće da se desi, jer nijedan kupac neće dati da se njegov auto rastura pre same prodaje. I tu može ležati problem, odnosno zamka. Jer stvari koje mogu da riknu u samom motoru kod BMW-a mogu biti veoma skupe. I to nije ništa čudno, jer to je premium brand i koji, kao i svaki drugi auto, ima delove koji imaju rok trajanja. A ti delovi počinju da otkazuju baš tada kada on napuni 10, 15 ili 20 godina u nekim slučajima. Što je naravno jedan od razloga zbog čega ga je taj prvi ili drugi vlasnik uopšte i prodao. Čovek nije hteo da se bakće s time. Što znači da će to pre ili kasnije pasti na vas. Ili na čoveka kojem vi budete prodali auto. Ali je neizbežno. I zbog toga volim da ponavljam ono što većina ljudi zna. A to je da ukoliko ste recimo skupili, na primjer, 5000 evra za kupovinu svog BMW-a, kupite onaj koji košta najviše 4000, zato što će ta preostala hiljadarka vrlo brzo vam zatreba. Osim u slučaju ako ne kupite primjerak koji je bukvalno kao nov, ali takvi primjerci su veoma retki.
i ljudi koji posjeduju takve primjerke uglavnom znaju šta posjeduju i ili ih ne prodaju ili za njih traže jako velike pare. Kao i sve drugo, i autoindustrija je oblast u kojoj postoji mnogo prevara, prevaranata, malverzacija, zakidanja, prećutkivanja. I vi kao mlad vozač koji kupuje jedan auto koji je veoma popularan, treba da se snađete u svemu tome. I to nije lako. Je lako, mater. Ne kažem da takve stvari ne važe za apsolutno svaku marku automobila koja postoji, ali potražnja za BMW-om raste. I zbog toga će rasti i broj prevara vezanih za taj auto. To naravno ne važi za sve. Ima tu jako puno dobrih ljudi koji će vam pomoći, koji će vas posavetovati ili u krajnjoj liniji uputiti na nekoga ko vam može pomoći, šta god je vaš problem. Ali da se vratimo na samu temu. Naime, nebitno da li imate 20 ili 30 godina ili 40. Pre nego što odlučite da kupite jednog BMW-a, razmislite da li vam to i zbog čega vam to treba. Ono što većinu nas privuče kod nekog auta je naravno izgled. Ali ne kupujete ga za izložbu, nego da biste ga vozili. I upravo zbog toga je vrlo bitno da taj auto koji želite da kupite, pre kupovine provozate. Ali ne mislim na onaj koji vam se svidi u oglasima i odete da ga vidite i tada ga provozate. Ne. Nego mislim da pronađete nekoga ko taj auto ima, da se posavetujete s njim. Da vidite šta vas kod tog auta čeka. Prost primer je moj prvi susret sa BMW-om. To je bila trojka, E46-ica, vrlo popularna kod nas, naročito među mlađom populacijom. Kada sam prvi put seo u taj auto, nije mi se svidao volan. Volan je kod tog auta jako težak. Ja sam prvo mislio da je riknuo servo ili tako nešto. Međutim, to nije bio slučaj, volan na takvom autu treba da bude. Ja to nisam znao. Sad mi se to sviđa. Ali tada mi se nije svidalo. I da sam ja svim silama hteo da kupim taj auto, ja bih vrlo moguće takav volan zavoleo na silu. A to ne bi trebalo da se radi. Kao i svaki auto, i BMW ima i svoje dobre i loše strane. Pre kupovine dobro se raspitajte i o jednim i o drugima, naročito o tim lošim, jer te loše su obično one koje izvlače pare. Realno gledano, najveći broj ljudi će se odlučiti za trojku ili za keca. Sa dobrim razlogom, naravno, trojka zato što je to po mom mišljenju ulaz u svet BMW-a, limuzina koja nije previše velika, koja je pogodna i za mlađe i za starije ljude, koja je pogodna i za grad i za otvoreni put. Kec, zato što imate BMW-a koji je u klasi Golfa i koji je pogodan za gradsku gužvu, manje više svuda može da se uparkira. Petica i sedmica su klasa za sebe i iako ih ja toplo preporučujem, naročito peticu, neće se mnogo ljudi odlučiti za njih, što je velika šteta. Ali za koji god da se odlučite, budite veoma oprezni. BMW se može kupiti za veće od 1000 evra, koje će biti godište, kako će vas služiti, koju će imati opremu, jebi ga. Da li bio to taj 1000, ili bio 10, ili bio 20.000 evra, to je potpuno nebitno. Ono što morate znati, to je da će, makoliko da je on dobar, očuvan, podržavan, biti stvari koje će o njemu morati da se urade. I da je to potpuno normalno. Morate znati da te stvari će na njemu verovatno biti skuplje nego na nekom drugom autu. Dovoljno da se uradi mali, veliki servis, da se kupe nove gume, možda nov akumulator, možda da se registruje. Ta cifra vrlo lako može otići na preko 1000 evra. I otud ona hiljadarka za koju sam vam rekao da sačuvate pre nego što kupite auto, to jest pre nego što sve svoje pare potrošite na njega. Ukoliko uspete da ubodete neki dobar primjerak, to će biti nešto što će vam iznova stavljati osmeh na lice. Naravno, ukoliko vam auto ne služi samo da pređete od tačke A do tačke B. Što teško da će biti slučaj, jer ako ste takva osoba, vrlo verovatno se nećete odlučiti baš za BMW-a. Ono što ja volim da kažem ljudima koji ga ne voze, to je da ovaj auto nije za svakog. I vrlo je moguće da iako ga želite, iako razmišljate o njemu, taj auto nije za vas, jer postoje stvari koje kod njega odbijaju vozače, počevši od same cene delova. Dobro, što se tiče cene delova, skočila su za sva kola,
iz ovog ili onog razloga skaču iz dana u dan. Ali ne samo to, druga stvar je volani, koji se meni jako sviđaju, ali koji su drugačiji od nekih drugih automobila. Treća stvar može biti zadnja vuča. Ljudi će vam reći da se čuvate zadnje vuče, naročito kada je u pitanju zimski period, ali budimo realni. Koliko puta je kod nas padao sneg u proteklih nekoliko godina? Ja mislim da sam poslednji sneg video 2018. ili tako nešto. Ali čak i ako se zadesite na snegu, nije nemoguće voziti ga. Naravno, auto neće izvući svuda gde bi izvukao neki Land Rover ili neki drugi džip. Ali uz nežnu nogu na gasu, dobre gume i pažljivo upravljanje, moguće je voziti ga po snegu. Znam, probao sam. Naročito neki auto koji je malo teži i onda on svojom težinom nadoknađuje to što ima zadnju vuču i samim time bude stabilniji. Naslov videa je BMW u Srbiji. I onda, kako izgleda voziti BMW u Srbiji? Pa, moje iskustvo pokazuje da je veoma lepo, uz poštovanje nekih određenih pravila, naravno. To je auto koji ćete vidjeti da vozi klinci i matorci. Što opet, važi i za neka druga kola, ali ovdje nekako malo više izdržano. Kada vozite BMW u Srbiji, ljudi će po nekom defaultu da misle da ste džaner, gaser, kriminalac, seljak, kako god. Što ne mogu reći da nije tačno, zato što među nama koji voze BMW-a stvarno svima svakak. To je istina. Postoje ljudi koji naravno narušavaju izgled, to jest ugled vozača BMW-a, i ukoliko ste neko koji treba da postane vozač BMW-a, ja vas molim, onako od srca, da ne budete takvi. Ja vas savjetujem da ne divljate, da poštujete propise, da vozite po ograničenju, da ne parkirate po zelenoj površini ili negde gde parkiranje nije dozvoljeno. Ovo je gospodski auto i ja bih voleo da jednog dana ljudi mogu za vozače BMW-a da kažu da su oni gospoda, a ne seljaci. Ali bilo da ste gospoda ili seljaci, recimo da ste upravo kupili vašeg prvog BMW-a. Održavajte ga kako treba, održavajte ga na vreme. Imajte na umu da sve pare koje na njega ne potrošite, a trebalo je, će kada doći na naplatu. Postoji izreka koja kaže da ništa nije skuplje od jeftinog BMW-a. I verujte mi, ta izreka savršeno je na mestu. Održavajte svoj auto. Nema ništa gore nego kada krenete na neki put i auto vas iznevedi. To naravno može da se desi svakome, na svakim kolima, iz milion razloga. Ali ukoliko vi redovno proveravate svoj auto, ukoliko pazite na to kako ga održavate, te šanse će se drastično smanjiti. Druga stvar je da morate voditi računa, ukoliko vozite nekog BMW-a, na rupe, na ivičnjake. Veliki broj BMW-ova je jako nizak, što će dovesti do toga da ogrebete donji deo branika, da ogrebete felnu ili tako nešto, a farbanje tih delova je skupo. Što se tiče rupa, naši putevi, takvi su kakvi su, jedan od razloga što sam rekao da vozite pažljivo je upravo to, da ne biste oštetili vaš auto, jer BMW nema trap kao Range Rover, na primjer, kao Defender, ili kao Hammer, ili nebitno koji drugi, BMW nije Jeep, naravno, ima i BMW Jeepove, ali i njihovi trapovi nisu toliko jaki kao nekih hardcore terenaca. Druga stvar su njihove felne. Molim vas da ne stavljate previše velike felne na svoja kola. Zato što makoliko da pažljivo vozite, kada ćete naići na rupu ili na ivičnjak ili na ležeći, koji ćete prekasno primetiti. BMW-ove felne nisu poznate po svoj izdržljivosti. To nisu moje reči, to su reči od jednog čoveka koji radi u jednoj velikoj vulkanizerskoj radnji, a koji se felnama i gumama bavi skoro ceo život. Menjao je gume na formuli u Monci, tamo je radio. I dobro znaš šta kaže. Jednom priliku sam bio kod njega i video sam ogromne BMW-ove felne koje su tu došle da bi ih on sastavio, jer su pukle. Po modelu felni sam video da su relativno nove. Po veličini sam zaključio da u pitanju neki džip. X5 ili X6, bila je X6-ica. Čovjek je naleteo na rupu i polomio levu i desnu felnu. Felna od svakog proizvodjača automobila može pući.
njegove reči su da felne BMW-a pucaju lakše nego recimo felne Mercedesa ili Volkswagena. Ponovo, njegove reči, ne moje. I zbog toga o tome treba voditi računa. Različiti ljudi će imati različita mišljenja. Jedni će reći da je BMW najbolji auto ikad napravljen, drugi će reći da je to najveće govno ikad napravljeno. I jedni i drugi su u pravu. Prvi su u pravu zato što ovo stvarno jeste jedan auto sa izuzetnim voznim karakteristikama, jakim motorima, dobrim osjećajem na volanu, auti koji izgledaju lepo i budu odlično. Ti drugi su u pravu iz razloga što mi kupujemo uglavnom polovna kola koja vrlo često nisu dobro održavana i koja umeju da se pokvare. Ti kvarovi, kao što sam rekao, su skupi. I dosta ljudi će zbog toga upravo odustati od ovog auta. I ja ne bih volao da se to desi nekome ko tek ulazi u svet BMW-a. Otud je ovaj video, da biste bili oprezni pri kupovini, da ne biste kupili pri svaku cenu, ili da biste možda odložili kupovinu BMW-a za neko drugo vreme, za neki drugi period, jer postoje trenuci kad jednostavno nije vreme za to. Ukoliko ste, na primer, skupili 2-3 hiljade evra i planirate da kupite E4 šesticu 320D koja se kod nas vrlo mnogo traži, nemojte to da uradite. Zato što taj auto vam može zagorčati život. Pogotovo ako nemate neke pare sa strane koje možete uložiti u njega da bi on išao kako treba. Jer nisu sva kola na oglasima na kojima piše bez ulaganja, stvarno bez ulaganja. Ali to verovatno znate. Ali drugačije je kad to pročitate ili kad vam neko kaže ili kad osjetite na svojoj koži. Kada sam kupio svoj auto, on je bio u jako dobrom stanju. Ali uprkos tome, u njega je otišlo jako puno para. Da li je toliko puno para moralo da ode? Pa, realno nije. Ali otišlo iz razloga što ja volim da sve bude tip-top. Da ne moram da razmišljam da li krećem na put od 10 ili od 1000 km. Ja neću čekati da meni auto stane da bi ga oterao kod majstora. Neću čekati da mi otpadne točak, da počne da se dimi. Ja ću to uraditi mnogo ranije. Ali neće svi raditi tako. Postoje jako puno ljubitelja BMW-a koji će auto paziti bolje nego samog sebe. I svaka čast tim ljudima. Nažalost, veliki broj automobila sa oglasa nije imao sreće da ima takve vlasnike. I takvih vlasnika se vi koji kupujete ovaj auto morate čuvati. To naravno ne važi samo za Srbiju. Svuda će postojati ljudi koji će za svoj auto hteti da neopravdano izvuku što više para. Zaključak je manje više sledeći. Da li treba da ovaj auto kupite ako ste naumili? Da. Ali ne po svaku cenu. Ukoliko se premišljate, onda bolje nemojte. Ukoliko ste sigurni, onda bar se potrudite da to radite iz pravih razloga. Koliko biste ga kupili samo da biste rekli društvu ili devojci ili kome već da vozite BMW-a, onda ovo nije auto za vas. Ovo je auto koji vam može pružiti jako puno uživanja, koje može pružiti jako puno lepih trenutaka, kako i na Krivudovom putu, tako i na autoputu. Ovo je auto za kojim će se, ako je u dobrom stanju, ako lepo izgleda, za kojim će se glave okretati. I to sve spada u one dobre stvari. Dobre stvari koje često umeju da bace senku ili da zbog njih previdimo one loše. S ovim autom mali servis za 50, veliki za 200 evra, možete zaboraviti. To ovde ne postoji. Većina ih ima malo veće felne, tako da ni gume nisu jefti. Trebaju i veće akumulatore. Ni oni nisu jefti. Drugim rečima, za BMW ništa nije jefti. Naravno, neće vas koštati bubrega, ali nije jefti. I na to morate biti spremni. Jer nije lako da kada dođe, na primer, veliki servis, a vi za njega morate dati dve prosečne plate u Srbiji. Ne kažem da će vas veliki servis zadesiti, ali ukoliko je to nešto što ne znate da li je urađeno, a hoćete da vas auto složi kako treba, to ćete uraditi. Ja sam uradio. Da li je bilo bolno dati toliko para za servis za kola? Jeste. Ali upravo zahvaljujući tome, ja sam mogao bez problema da se provozam do Nemačke, da putujem s njime. Ja sam sa ovim autom za godinu dana prešao preko 20.000 km. Što nije bog zna kakva cifra, ali nije ni malo. Ovo je vozački auto. Napravljen je za vožnju. Ne da stoji u garaži, ne da stoji neispravan ili neregistrovan. Ukoliko sumnjate da će to biti sudbina vašeg BMW-a, onda ga jednostavno nemojte kupiti. Ja sam samo probao da nekim budućim vlasnicima, a možda i trenutnim vlasnicima,
samo dočaram kako izgleda posjedovati i voziti ovaj auto u Srbiji. Jer dobijat ćete razne komentare od raznih ljudi, ali zapravo se sve svodi na to kakav vi imate osjećaj u vezi kola. Ako sednete ovaj auto prvi put, provozate i kažete to je to, samo naprijed. Idite ka tome. Budite spremni, da, kao i sve ostalo. I ovo ima svoju cenu. Cenu na koju nekad jednostavno nismo spremni. Ali to ne znači da ta cena nije tu. To je nešto što retko ko će reći mladim ljudima baš na taj način. Reći će, ne treba ti to, to je skupo, ali vrlo često zaboravimo na činjenicu da je skupoća relativna stvar. Možda je meni skupo nešto što nekome drugom nije. Možda je nekom žao da da pare za kola, meni nije. Tako da, ukoliko ste rešili da probate da vozite nešto ovako, ukoliko ste mlad vozač koji ima želju za nečim malo drugačijim, uz malo sreće i mnogo razmišljanja, malo snalažljivosti, ovo može biti pravi auto za vas. Svestan sam da postoje ljudi koji će se složiti s mojim rečima i koji će reći da lupam gluposti. Ovo je samo bilo viđenje, moje viđenje vlasništva BMW-a u Srbiji, prilagođeno mlađim vozačima koji će možda tek postati vlasnici jednog od njih. Kao što rekoh, ovo nije savjet za kupovinu ili test automobila. Ovo je nešto što, ponovno, kao što sam rekao, će vas na ovo nagovoriti ili odgovoriti. Ostalo je na vama. Do nekog novog videa, hvala na pažnji.